Dobro jutro i dobrodošli u prvu uživo emisiju u Fokusu na radioteleviziji Viking. Svi znamo koliko može biti težak život u današnjem vremenu, posebno ukoliko nas iznerviraju ili nas često izvedu iz takta neke banalne stvari. Svakako da se to, kako se to ne bi desilo kada svakog dana od onog trenutka kada ustanemo pa sve dok ne legnemo da spavamo opet, nas zasipaju kako iz medija, tako i ponekad naši prijatelji svim tim negativnim informacijama i negativnim mislima. Koliko ste se vi samo puta doveli do neke negativne i pogrešne odluke upravo zbog tih negativnih misli koje ste često imali? O svemu ovome i naravno o jačini misli koje one mogu imati na čoveka razgovarat ćemo u nastavku emisije sa profesorom doktorom Svetozarom Radišić. Da ćemo govoriti i razgovarati u današnjoj emisiji sa profesorom doktorom Svetozarom Radišićem, koji je, da kažem, jedna od najpoznanijih osoba da govori upravo o jačini i značaju misli za jednu osobu. On je i autor mnogih knjiga, neke od njih su Kako misliti, Skriveno misaono oružje, Misaoni izazovi, Dok misli stvari u kosmos i mnoge druge. Recite mi, gospodine Svetozare, koliko su to zapravo bitne misli za život jedne osobe i koliko su one bitne danas u savremenom svetu? Ja mislim da, budući da mi od rođenja mislimo, a možemo na neki način da dokažemo da i u utrobi majke se misli i da majka prenosi svoje misli na dete u sebi, znači tek rođeno dete ili nerođeno dete, u svakom slučaju vezani smo za misli malte ne od formiranja duše, odnosno od ulaska duše u telo. I jako je važno da shvatimo koliko su u toj celoj sferi važne informacije, budući da su misli samo nosilac informacija. Mi smo naučno gledano tek odskora počeli da mislimo o mislima i da istražujemo misli, tako da već imamo priliku da saznamo da u određenim institutima u svetu se i kreiraju misli, da neki uređaji počinju da misle i da se naučnici bave veštačkom inteligencijom i nastoje da na neki način eksperimentalno dokažu šta je to misao i koliko je misao moćna. Dakle, mi informacije primamo još u utrobi majke i možete reći da vaspitanje počinje u tih 9 meseci, onda naravno posle se nastavlja na grudima majke, u vrtiću, u školi, zavisi od tog stepena na kome. Sve vreme primamo informacije. I zaista ono što ste rekli je važno, kakve su to informacije, da li su to pozitivne ili negativne informacije. Nažalost, živimo u vremenu gde se takmiče da nam daju što više negativnih informacija. Ne mislim ja da je to sve namerno, iz prostog razloga je zanimljivije i novinarima i onima koji slušaju medije da saznaju nešto što je atraktivnije, pa im onda nije običan život i obična sreća ljudi i uspesi više nisu toliko atraktivni i zato su nam prve stranice u listovima bremenite tim negativnim informacijama. Isto to važi i za medije gde su udarne vesti vezane za rat, za neke zločine i tako dalje. U svakom slučaju je jako važno da sačuvamo svoje misli, da mislimo o svojim mislima i da proberemo te informacije i koje ćemo slušati, a i informacije koje ćemo mi koristiti, koje će iz nas izlaziti, odnosno preko naših usta, jer kad mislimo o svojim mislima, onda vodimo računa šta govorimo, kad vodimo računa o tome šta govorimo i ako su to probrane
reći i pozitivne, onda utičemo i na sredinu, a onda ako smo mi neprestano pozitivni, onda formiramo svoj karakter, a od tog karaktera zavisi i naša sudbina, što bi rekao otac Tadej, kakve su te misli, takav ti je život. Da, upravo sam i to htjela da vas pitam, to je bilo moje naravno pitanje. Koliko vi mislite da je bitno to, koliko je tačna ta izreka, kakve su ti misli, takav ti je život i koliko pozitivne, odnosno negativne misli mogu da utiču na neku važnu životnu odluku u čovjekovom životu? Pa znači svaka misao koja praktično proističe iz duše, a vezano je za dušu iz prostog razloga što ta duša može biti isto tako pozitivna i negativna, to je jako važno da se zna, jer se duša formira na osnovu kodova. Dakle, mi nismo, naše duše nisu tako jednostavne, nisu, nijedna duša ne naliči na drugu, dakle, mi smo svi unikati, kompletno, svaki čovjek je unikat, samim tim je on unikat i duševni, a duša je važnija, naravno, od tela, jer je telo samo nosilac duše. Dakle, važno je da li, kako je ta primarna duša. Ta primarna duša nosi već neke informacije u sebi, to je duša koja treba da iskoristi ovaj život, da ostvari svoj cilj i ostvarivanje svog cilja da se diže na viši nivo, znači da se dovršava na putu usavršavanja. U hrišćanstvu se to zove Hristov put, dakle na Hristovom putu gde sve vreme nastoji da se otkloni što više grehova, jer je Isus Hristos zapravo princip bezgrešnosti, jedini bezgrešan kako to tumače hrišćani. Znači, ukoliko se uzme takav kriterij, pa se sve vreme odagnaju one negativne misli i informacije, mi postajemo sebe bezgrešni. Ali to je primarna duša. Ova sekundarna duša koja je u telu, koja živi ovaj život, je kodirana i mestom rođenja, dakle onim energijima koje je prožimaju u momentu začeća, i tu su čak i kosmos, znači utiče na svoj način, pa genetski kod zavisi od roditelja i onog zapisa u molekulu DNK koji je specifičan, isto zato što su nam svima nama su različiti preci, pa mi imamo u sebi informacije svih naših predaka u tom molekulu DNK, pa naše ime nas u dobroj meri isto određuje kako će biti duša. Dakle, ja znam kada je Spasilo Ivajić u nekim svojim knjigama o svetlosnoj formuli govori o tome, na primjer, da su karakteri čije ime plave, nosi plavu boju ili plava boja imena određuje miran i tih karaktera, recimo od zelena ili tamno zelena žestoke ljude koji su spremni na rat, što bi rekli, tako da je i to važno i kako nam je ime, onda kakav je ovaj primjer da ćelije koje oblikuje telo i konačno, što bi rekao Kastaneda, kakva je naša mapa, dakle kako je naše iskustvo, jer svi imamo različite iskustva. Ta različite iskustva koje mi dobijemo od roditelja, na ulici, u školama, različite informacije isto govore o našoj specifičnosti. Tako da smo mi svi specifični, svi smo različiti, svaka duša je posebna, unikatna i informacijno je unikatna, i to tu postoje svi uslovi da se ne razumemo. Dakle, mi zato i živimo tako u svetu punom izazova, gde se ljudi sukobljavaju po najviše zbog informacija koje su dobili, da su dobili od roditelja ili u crkvi ili bilo gde. U svakom slučaju, teško je da se sporazumiju ljudi koji toliko različite informacije nose u sebi. Znači, hoćete reći kako vam je duša, takve su vam misli, a kako su vam misli, tako vam je život. Tako je. Recite mi, kako je moguće održati te pozitivne misli, posebno u ovom današnjem svetu gde mediji preovlađuju i gde uticaj tehnologije i zapada zapravo uzima primat? Pa to kažu ovi ljudi koji se bave svojim dušama, imaju sve više na sreću, znači u vremenu u kome živimo sve teži život i približavamo se novim nekim sukobima. Postoje ljudi koji počinju da brinu o svojoj duši i oni su u takozvanim radionicama, susreću se negde, govore o takozvanim afirmacijama, to su te pozitivne misli, i onda pokušavaju da pozitivnim mislima utiču i na druge ljude, ali i na sebe. I ja sam čak u ovoj knjizi Mislim
jednu metodu koja se zove autohipnozno samoisciljivanje ponudio ljudima da prosto probranim rečima koje su u svojim radovima i svojim metodama izgradili Sitin, Larisa Fotin, Genadij Jakovljević, Temnjikov, pa Genadij je između ostalog govorio i magičnosti misli, koliko je jedna reč moćna, recimo da može jedna reč da vas štiti sve vreme, što liči na magiju, ali zapravo je reč o moći misli. Dakle, tu sam ponudio metodu gde su sve reči pozitivne i čovek ih izgovara u sadašnjem vremenu, jer naša duša, odnosno naša podsvest, koja je moćna, kako bi rekao Joseph Murphy, može da razume i može da deluje samo u sadašnjem vremenu. Mi treba da živimo sadašnji trenutak, ne treba da živimo ni prošlost ni budućnost, jer oni ne postoje, prošlost je bila, ona ne postoji, budućnost će tek biti, ona ne postoji, postoji samo sadašnjost. I naša podsvest je poput kompjutera, ona je glupa, dakle vi njoj, ono što kažete, ako kažete ja sam zdrav, ona radi na tome da ste zdravi. Ako kažete ja sam bolestan ili pomislite da ste bolestni, vi radite na svoje bolesti. Znači ovde je reč o tome da čovek može pozitivnim mislima ili probranim informacijama ili što bi rekli probranim rečima, da dođe u stanje da te njegove misli pozitivno utiču na sve njegove ove organe i da ga praktično sve vreme zazdravljaju. I sve više ljudi koji prvo shvataju šta je to psihosomatika, da je reč o jednom procesu gde emocije i misli razrešavaju telo, a isto na koji način da se zaštite od tih svojih misli. A ono što ja mislim da je najteže uraditi, tome treba imati puno iskustva, mnogo raditi, mnogo čitati, mnogo učiti, da dođete u fazu da znate da mislite o mislima. Dakle, ovdje je reč o tome da čovjek mora doći bilo kad u tu situaciju da počne da misli o svojim mislima. Misliti o mislima podrazumava da kad ti naiđe neka negativna misla, ti je otkloniš. Ako pomisliš nešto pozitivno, ti je usvajaš i onda to izgovaraš. Jer mnogi mostovi su srušeni zato što je čovek izgovorio nešto što kaže posle toga, ja to nisam mislio. Može zamisliti kada je neko nešto rekao, a nije mislio. Ne može ništa da se kaže što nije bilo u mislima, ali u svakom slučaju nije mislio to da kaže. Ali što bi rekao u našem narodu, se to kaže lanuje, mislim. Ali kad vi kažete nešto, više nema povratka. Dakle, u svakom slučaju, da ne biste došli u tu situaciju, da želite nešto da povratite što je nemoguće, treba misliti pre toga šta govorite. Da, svakako su misli jako bitne po svemu sudeći. Recite mi, da li pored toga postoji neki idealan način, odnosno vaš savjet, kako bi se moglo formirati, posebno za ove mlade naraštaje, jednu zdravu osobu danas? Jako je problematično vreme, problematično i u smislu da su mnogi ljudi prestali da uče i da uče po nekim sistemima koji praktično zaglupljuju ljude, znači ne traži se mnogo. Problem je u tome što je više generacija već prošlo takvu fazu i sad mi zapravo imamo nevaspitane vaspitačice. Dakle, ako vi imate nevaspitane svoje roditelje, ako su roditelji nevaspitani, onda nemojte očekivati da će nas oni vaspitati. Dakle, neće vas vaspitati i samim tim je teško doći u tu situaciju da sami shvatite. A u svakom slučaju čovjek mora da dođe do te faze da počne da shvata da je vreme oko njega bremenito problemima, da ih može rešiti samo tako što će sačuvati svoju dušu. A čuvanje duše podrazumeva mnogo znanja. Dakle, ne može se proći kroz život, što bi rekli opet u našem narodu, kao pas kroz rosu. Znači, ne možete se provući kroz život. Život je sve bremeniti problemima. Znači, svaka generacija ima sve manje uslova za opstanak iz prostog razloga što su prethodne generacije potrošile resurse, a živimo u istorijski ubrzanom vremenu sa sve većom komunikacijom, znači ljudi međusobno sve više opšte, a nemaju šta jedno drugo da saopšte, zato što je neko očigledno radio na tome da živimo u svetu na neki način i paradoksa i svetu laži. Ispostavilo se da živimo u svetu u kome ne znamo ni istoriju. Istoriju su pisali pobednici. Pobednici nisu uvek bili
one, što kažu, sa čistom dušom, nego uglavnom napadaju i gramzivi su oni koji nisu dobri, pa oni su napisali istoriju. Mi sad saznajemo, ja pišem o tome kad saznam neki novi biser iz istorije, da nije istinit, ja ga objavim u svojoj knjizi, da prosto shvatimo koliko je važno biti u istini i koliko je važno za dušu da bi se ona sačuvala, da čovjek bude u istini i ljubavi. Te dve komponente koje smo vezali za Boga i rekli da je Bog istina i ljubav, to je dobro što je urađeno iz moralnih razloga, ali u svakom slučaju istina je mnogo važnija nego što smo svesni toga i treba da vodimo računa kažem i šta mislimo i šta govorimo da bismo bili u istini. A ko će to naučiti mlade kad stariji već ne znaju? Ja kad odem na more, kažem, ova rulja je do 15 metara od obale, to oni su dovde u moru i ne znaju ni da plivaju. Mislim, taj ko ne zna da pliva u moru, taj ne zna ni da pliva ni u životu. Svakako smo započeli jednu krajnje zanimljivu temu. Napravit ćemo ovde pauzu, pogledat ćemo jedan blok reklama, pa se vraćamo u studiju. SM Oresund Srend je garant da će vaš poslovni i životni prostor blistati. Detaljno čišćenje vašeg poslovnog prostora. Temeljno spremanje vaših kuća, stanova, vikendica. Vrhunska oprema, mašine i sredstva za higijenu, podova, zidova, prozora, pokućstva. Mi znamo šta je čisto i kada je čisto. SM Oresund Srend, telefon 0418-662-251. SM Oresund. Organizujemo i snimamo vaše venčanje. Po vašoj želji, venčanje se može emitovati na našem sajtu www.venčanje.rtvviking.com, kao i direktno na vašim društvenim mrežama. Sve informacije na telefon plus 33 764 08 43 61. Vaša radio televizija Viking. Pričamo o istini, o ljubavi, o duši, o pozitivnim mislima i još mnogo zanimljivim i motivacionim temama. Pre svega, gospodine Svetozare, vi ste pored ove teme često govorili o skladu duše i uma. Recite mi, da li postoji taj idealan sklad duše i uma i koja bi bila vaša formula? Pa kada govorimo o duši i umu, onda je obično nastojim analitički, da bi me ljudi razumeli, da kažem da se duša sastoje od uma i psihe. Dakle, to je suštinski važno, zato što iz uma su misli, a iz psihe su emocije. Oni imaju u našem telu i podsisteme koje ih podržavaju, znači mozak i centralni nervni sistem su vezani za misli, a amigdale u mozgu, srce i periferni nervni sistem za emocije. Znači, zašto su oni važni? Sad, kad bi neko govorio o usklađenosti uma i duše, onda to ne bi bilo ono pravo pitanje. Ovde je reč o tome da li mi usklađujemo svoju ličnost sa dušom. Kad bi to neko rekao, kako je moguće sad, nisu to dve stvari. Dakle, jest Svetozar Radišić, znači, to je ime, to je moja imenovana duša, ime za dušu koju ja mogu da odživim ceo život i da ne shvatim da imam dušu. Mnogi ljudi
ne znaju da imaju dušu i pošto ne znaju, onda i ne misle o tome šta je cilj te duše. Zašto živi? Iako mi negde u periodu adolescencije razmišljamo svi o tome, pa zašto mi živimo? Mislim, o čemu ovaj naš život? I mnogi ljudi prođu taj period, e to je ono nesreće za ljudski rod, mnogo je takvih koji su prošli kroz period pitanja, zapitivanja šta sam, recimo prođe 18 godina i posle 18 živi, a da nije uopšte ni završio taj misleni proces u kojem je trebao da shvati zašto živi. E, kada Svetozar Radišić shvati da ima dušu i zna da ta duša ima svoj cilj, on može da pomogne duši da se osvesti. Znači, sad je to opet on, naravno, to je ista duša, samo što je imenovana sa Svetozar Radišić. E, kada čovek shvati šta je njegov životni cilj, može da ga ostvaruje. Onog momenta kad ostvari svoj životni cilj, to se tako vidi na čoveku, jer on uskladi svoju dušu sa ličnošću i oni to sija. Znači, taj čovek sija, on radi stvari koje voli, znači, on voli stvari koje radi, što je jako retko, malo ljudi koji su zadovoljni sa tim što čine i opušteni su, hrabri su, nemaju životnih problema, svaki problem koji je ispred njih i svaki izazov s lakoćom rešavaju, ne plaše se smrti. Znači, to su ljudi ostvareni i cilj je zapravo svake duše da dođe u tu fazu da se ostvaruje. Dakle, ona da praktično svesna sebe, svesna svog zadatka, kad god uradi nešto na tom putu dovršavanja, kaže, super, znači tu ima, ja mislim da to je Temnjikov govorio, kaže, stanem na šamnicu, sad sam srećan što sam rešio to, stanem na šamnicu, okrenem se prema sebi i poljubim se u čelo. Mislim, koliko je to, naravno, to je sve misaono, ali u svakom slučaju, kad čovek dođe u tu situaciju, poljubim sebe, zato što sam napravio neki uspešan potez, ali najvažnije, na putu dovršavanja duše, jer čovek nema nikakav drugi zadatak u životu, nego da dušu usavrši, odnosno ne možemo, kad bi bili savršeni, onda bismo se poistovetili sa Bogom, ali nismo, mi smo nesavršeni. I što bi rekao Petronijević, Branislav, duša je u početku apsolutno nesvesna. Dakle, to je ta duša u kojoj treba da brine Svetozar Radišić. Ona je apsolutno nesvesna. Znači, dolazi u telo kao apsolutno nesvesna, onda treba da se osvesti. Taj proces osvešćivanja duše na život. Kad se ona osvesti, tek tada napreduje i tek tada je zadovoljna životom, nema nikakvih problema. Znači, nema probleme sa okolinom, nema probleme sa sobom, sa svojim umom, što bi rekli, sa svojom psihom, može da ih kontroliše, može da iskontroliše i svoje misli i svoje reči i svoje ponašanje. Dakle, duša može mnogo da uradi, a usklađivanje ličnosti, pazite, na primjer, kad čovjek je svestan, neko mu je dao ime, može čak da kaže, pa meni ne odgovara ovo ime, i ode tamo i prijavi neko svoje, ja se sjećam, jedna Gordana je meni rekla, ja mogu ja promeniti to svoje ime, šta vi mislite, da se ne zovem Gordana, nego Ana, ovako se osjećam kao Gorda, Ana, i ja kažem, pa naravno, ako vam više odgovara to Ana, otišla i promenila ime u Anu. Tako, hoću da kažem, to su važne stvari negde u životu, da shvatimo da je telo nosila duše i da nema pravo, sad kad govorimo o telu, duša mora da brine o telu i kad brine o telu, onda nema pravo da šara to telo, nema pravo da ga buši, nema pravo ništa da uradi. Nove generacije samo pokazuju, naravno nemojte sad, naravno da me niko neće ni razumeti kao nekog zaostalog čovjeka s obzirom na to koliko sam godina proveo u učenju, ali ne mogu da budem zaostao kad znam od mnogih više i matematiku i informatiku i sve ono, znači pratio sam razvoj ljudskog društva. Ali u svakom slučaju nije to zaostalost ako kažem mladima, nemojte se tetovirati ako ne znate šta je tetovaža. Morate da znate šta je tetovaža. Morate da znate koji ćete imati probleme sa tim. Morate da znate šta ste stavili na
sebe. Dakle, ako ste stavili na sebe neki amblem ili neki simbol, šta znači taj simbol? Onda da znate, ako iskinete taj simbol, da on ostaje u vama. Dakle, ljudi misle da to sve je nešto što mogu da iskoriguju. Da shvate da je to talisman i da je to magijski znak i da je magija moćna. Znači, mnogo se mora znati kad se nešto čovjek igra sa svojim telom. Znači, hoćete da kažete zapravo sve ono što mi nekako dođe do našeg tela, utisnemo na naše telo, to se utisnije na našu dušu, je li tako? Pa ono utiče na, tako je, na dušu, urezuje se u dušu. Da. Dakle, vi možete da skinete ono, ali se urezuje duša. Dakle, ovdje je reč o informacijama. Kao što je reč, ona sama reč, da ne govorimo o informaciji celoj, nego samo o segmentu informacije koji se zove reč, reč je sastavljena od glasa, odnosno od znakova, od slova koji su simboli. I svako slovo je moćno. Dakle, ne samo što je reč moćna, ono, vi imate biblijsko i prvo bi reč, ja mislim da prvo bi misao, znači pošto misao nosi reč i ona prethodi rečima. Jako je važno da se shvati da svako, ako napišete A na sebi, vi ste stavili moćan simbol koji nešto znači, koji znači kosmički, dakle nije to mala stvar šta ste urezali u sebe, jer niste urezali samo fizički, nego ste urezali i duševno i duhovno. Malo pre ste pomenuli samo ostvarenje i ostvarenje svoje duše. Recite mi kako motivisati ljude koji nisu pronašli svoj životni cilj i koji ne idu ka njemu u pravom smislu. Pa u ovom smo vremenu osvješćivanja. Verujte da kada sam pisao pre recimo 10 godina o tom osvješćivanju, i sam sam se pitao da li sam u pravu, da li je moguće, to je neka vrsta izazova, znači izazivaš nešto, izazov u tom smislu. Sav srećan sam što, bez obzira što prestoje jako nezgodna vremena, što je sve više osvešćenih ljudi, ne sistemski osvešćenih, jer sistem nije osvešćen, dakle sve više ljudi koji misle o sebi i koji brinu o svojoj duši, i mislim da su to ljudi koji će stvoriti izvesniju budućnost. Prosto ne treba se plašiti budućnosti, jer je sve više oni koji su progledali i osvestili se. Da, na početku smo govorili o duši i generalno o njenom poimanju, da li je ona dobra ili zla. Recite mi, da li može da duša bude dobra ili zla, loša ili dobra, ili zapravo mi smo ti koji je u procesu odrastanja takvom načinima? Ma divno bilo, učio sam nekad valjda u filozofiji i logici da je čovjek na početku tabula rasa. Mislim da smo mi zapravo nešto gdje treba da se ispisuje. Ne, tu je zaboravljena glavna stvar da duša već ima informacije. Dakle, da duša koja je ušla za vreme začeća u telo, ona je već imala informacije. I onda sam rekao kako je kodirana. Dakle, ima kodove, a kodovi su informacije. Opet, znači, kad kažete genetski kod, onda ima sve te informacije u molekulu DNK. Prema tome, od toga šta je zapis u molekulu DNK, već je duša drugačija i nisu sve duše prazne. Dakle, već imate dispozicije za to da ne budete dobri ako su vaši preci uneli u vas tu informaciju. Dakle, već imate problem. Ali kad se osvesti duša, onda nađe takve metode poput ovo autohipnozno samoisceljivanje, gde vi već imate korekcije. Ovde je, mi smo u svetu gde su daleko otišli ljudi i tehnički i tehnološki, mogu da prave veštačku inteligenciju, mogu da se bave psihosondažama, mogu da se bave neurolingvističkim programiranjem, mogu, znači, da utiču na informacije u čoveku, postoje uređaje koji mogu da utiču na ljude, znači već su to napravili, u ostalom ove generacije kloniraju čoveka, što govori o tome koliko mnogo znaju. Ali u svakom slučaju, duša može, ako nije pozitivna, da sebe koriguje, jer živimo u tom vremenu da ako hoće, može da se koriguje. Da, upravo to jeste bitno zapravo za sve mlade ljude koji tek kreću i za to da njihova duša se može oplemeniti, bez obzira što ima taj neki uvezani... Kad bi bile vaspitane vaspitačice, sve bi bilo brže. Da, svakako mora. A recite mi, na koji način, osim tim pozitivnim mislima, mi možemo da oplemenjujemo našu dušu? Pa dovoljno samo misliti probrane reči.
ako mislite probrane reči, vi ćete zapravo uticati na to da postajete zdravi. Mislim, ja znam kad je Gennadij Jakovljević Temnjakov u jednoj od svojih knjiga napisao kako se on obraća svojim ćelijama. I on postroji svoje ćelije, kaže, on ima milijardu ćelija, i sad on ih zamisli mentalno kako su svi ustrojili. Znači, sve njegove ćelije su ustrojili. I on se njima obraća i on im kaže šta treba da rade. Budite dobri, volite se međusobno, razmenjujte informacije, budite zdravi i tako. I sad zamislite kako to izgleda objektivno, to i jeste objektivno. Dakle, čovek svojim mislima, on je zamislio to, on svojim mislima utiče na ćelije. Zašto je moguće? Zato što je dokazano, opet naučno dokazano, ja sam u svojim knjigama pišem i koji naučnici i u kojim institutima, da su naše ćelije umne, da nam je srce umno, a ne samo mozak. Dakle, imate mozak koji je uman, ima vezane za misli, ali vam i srce misli, a to čak i u religijama, posebno u hrišćanstvu se govori, kaže, mislite srcem. Pa to govori o tome da se i nekad znalo da srce misli i ćelije su umne. Znači, one vas razumeju. Garijajev je u svojim istraživanjima sa svojim timom dokazao da onaj deo molekula DNK za koji nisu znali čemu služi, znači čak 70% tog molekula kog su bili proglasili u jednom vremenu da je to šljaka, znači neupotrebljiv deo molekula, on razume reči, razume misli, on razume gramatiku, razume jezik. Dakle, naš molekul DNK nas razume. Vi kad mislite, utičete preko organa do ćelija, preko ćelija utičete na molekule, znači pa između ostalog na molekulu DNK i konačno, na primjer, na fotone koji pamte. Dakle, sve je to već naučno dokazano, nažalost nije došlo u udžbenike i ja se nadam da će uskoro biti dovoljno umnih, ne moraju da budu mnogo obrazovane, ali da shvate da ovo što pričam nije nikakva mistika, nego jednostavno da dopuste ljudima koji malo više znaju da dođu i do škole, da se obrate novim generacijama i da im kažu zašto treba da čuju svoju dušu. Da, svakako jesu ovo i dobri savjeti i dobre ideje, to o svemu tome mogu najviše saznati iz vaših knjiga. Hajde da pogledamo još jedan reklamni blok pa se vraćamo u studiju. SM Oresund Srend je garant da će vaš poslovni i životni prostor blistati. Detaljno čišćenje vašeg poslovnog prostora. Temeljno spremanje vaših kuća, stanova, vikendica. Vrhunska oprema, mašine i sredstva za higijenu, podova, zidova, prozora, pokućstva. Mi znamo šta je čisto i kada je čisto. SM Oresund Srend. Telefon 0418-662-251. SM Oresund Srend. Organizujemo i snimamo vaše venčanje. Po vašoj želji, venčanje se može emitovati na našem sajtu www.venčanje.rtvviking.com kao i direktno na vašim društvenim mrežama. Sve informacije na telefon plus 33 764 08 43 61.
vaša radio televizija Viking. Ali verovatno čovjek kao što ste vi uvek ima nešto u planu, ili bar kada su neka predavanja u pitanju ili kada su nove knjige. Ma ja sam u ovoj godini već promenio tri naslova razmišljajući o tome šta da napišem. Naprimjer, hteo sam da napišem knjigu Poštovani Hrvati, ali da se obratim ne ljudima koji su postali iz političkog razloga Hrvati, nego Hrvatima. Dakle, postoje Hrvati i postoje one koji su postali Hrvati iz nekih drugih razloga, pa sam mislio da im se obratim i da im kažem koliko bi bilo dobro da oni reaguju na to što oni koji nisu Hrvati su uspeli da njima navuku neko breme, da kažem, i zločinstva i nekakvih stvari koje niko ne želi da bude. Naravno, posle toga sam, kada sam razmišljao šta bi bilo isto dobro, razmišljao o tome da napišem da se ništa nije menjalo od početka. Dakle, to je ono što bi možda bilo opasno za sve nas, da mi shvatimo da su ljudi bili ovakvi kakvi su danas celu svoju istoriju i da su oni zapravo suštinski nepromenljivi, dakle nisu bili dobri, ajde ne kaže da su bili loši, sa svim karakteristikama, društvenim odnosima, sa sklonostima da lažu, da mrze, da ratuju i tako, pa danas to rade i spremaju se za nove ratove. Mislio sam da možda napišem takvu knjigu i konačno sad razmišljam, možda bi bilo najbolje da ipak se obratim na neki način i novim generacijama sa nekim svojim danjima iz ove oblasti. Dokle smo došli, šta se to događa sa nama, problematične su nam religije posebno, mi između ostalog izbog njih ratujemo, pa eto to, da napišem jednu knjigu o istini, o tome šta, zašto je važno i misliti o istini ili zašto je važno biti u istini i tako. Mislim, to su neke stvari, najverovatno ću početi već krajem godine, čim prođe sajam knjige i onda sednem i pravim te nove kombinacije. Biće nešto verovatno u vezi sa istinom. A recite mi, da li se neka od vaših knjiga možda može naći u prodaju u inostranstvu, ili ste možda planirali neki odlazak, recimo za Pariz ili za Malme, kada je u pitanju vaše gostovanje ili održavanje nekih prezentacija? Pa ja prvo, godinama meni ljudi nešto nude da će me poslati od Londona pa do Stokholma i Pariza. U Australiji su isto i u Ameriku me zvali, u Kanadu, ali se još to nije dogodilo. Mislim, zašto? Verovatno organizatori u momentu kada me pozovu imaju jedne mogućnosti, a onda se promeni malo to situacija kod njih, pa se ne ostvari. Nemam knjiga u inostranstvu. Moja prva knjiga koja je prevedena na engleski jezik je otišla u svet preko Amazona ove godine, tako da imam jednu knjigu na engleskom jeziku, Dok misli stvaraju kosmos. I evo, imam stalno neke pozive. Jutros je bio jedan poziv iz, kako kaže, iz južne Švedske. Dakle, često, ili dolaze ljudi, dođu i oni kod mene, mislim, dođu pa razgovaramo o tim stvarima. Dakle, nisam nigde otišao. Ono što sam otišao najdalje, to su ove naši prostori, iako je to sad već inostranstvo, ali bio sam na našim prostorima, bio sam u Grčkoj, ali nisam bio kao predavač na drugim prostorima, naravno da bih volao to, ali eto, vreme nije, ovi ljudi koji žele da znaju, oni su uglavnom siromašni, tako da vi imate situaciju da onaj ko voli da čita, on nema novaca za knjige, a onaj ko ima novaca, on ne voli da čita.
Da, u svakom slučaju i YouTube i generalno na internetu ima puno vaših predavanja, tako da naravno naši gledalci... Ima, znači, blizu 300 televizijskih nastupa, knjiga, ima, ne, već na internetu, šta ja znam, bilo je najmanje 1000 tih nekih mesta gde se spominje to što radim i, ajde kažem, tekstovi o meni, o mom radu i tako, znaju ljudi za to što radim. U svakom slučaju, eto, bilo bi glupo završiti ovaj razgovor sa vama, da ne čujemo te neke vaše pozitivne misli i za naše gledalce, recite mi, koji su možda po vama omiljeni pozitivne misli ili pouke, kako god. Pa ja mislim da je dobro, ono, ne znam, nisam probirao, ali recimo, sviđa mi se kad kažu kukavica umire 1000 puta, a hrabar čovjek samo jednom. Da, definitivno je to odlična pouka i za kraj. Eto, gospodine Svetozare, drago mi je što ste bili naš gost u ovoj emisiji U fokusu. Nadam se da ćemo se opet vidjeti, jer naravno ima još dosta tema neiscrpnih o kojima možemo pričati. Jer hvala vam, vi ste mi stvarno učinili čast. Hvala. Hvala i gledalci. Čuli ste koje su to zapravo pozitivne misli koje svakako jako puno mogu uticati na vaš život. Čuli ste od čega je sačinjena duša i u kom pravcu se trebate kretati da biste ostvarili sebe i vašu dušu. Gledali ste još jedno izdanje emisije U fokusu na radioteleviziji Vikik. Prijetno.